Za početak mi smo pravili kvote, otprilike, evo, Mozart, da Janjuš ne poludi, uskori ne kautira nekog do kraja zadrugu, 1,10 kvota. Velika je to kvota. Je li velika? Velika. Ja da, prije nešto 1,05. 1,05, ne 1,1. Ne. Dana obuče brus do kraja zadruge. Nema tu kvote. I večeras nema brus? Nemam večeras, nikada je nema. Nema večeras, pa imaš nekad? Nemam nikada. A što? Ne mogu mnogo, plus što mi je vrućina tamo. Vrućina ti da nosim veš brus. No, to mi je previše. Jeste, da ti jeste, apsolutno je previše. Da. Mada ja isto ne volim kad nosim. Ne voliš kad nosim? Ne voli niko. Mislim. Ok, kvota da Dea počne navija za Partizan 50. Pazi, tu ti isto nema kvote, ko zanimljivo. O, vidjet će, ok. Nina, imamo ovdje neku kvotu da se udaješ za Filipa i da vam je Novak Đoković kum. Tu je stavljena kvota 2. Nije dobro. Nije dobro? Neće biti. Ne? Ne. Dobro. Tu svi gube, pazi, u tom klađenju. Tako da ove. Bo, da. Dobro, okej. Sad ne dočekam kvotu za Sarapa. Da, Sarapa istrči polumaraton 100 kvot. Pa to je... Tako si. Oni gledaju sportski tip u emisiji. Pa vidi, mi smo jedva nastavili iz gosti. Pa i šah je sport. Ne, ne, čekaj, Husein Bolt kad mi vidi beži. Sa staze. Dobro, ali i šah je sport, čovjek. Jeste, i ozbiljan. I to vrlo ozbiljno. Sav se ozim. To je. Dakle, dobre smo kvote dali. Dobre kvote. Dobre smo kvote dali.